Ajte, fino, gospođo, recite meni, svom doktoru, u čemu je problem? Juče mi je bio vaš suprug i kaže, nema seksualnih odnosa, pa zašto, pobogu? Pa znate, doktore, ja ujutru krenem na posao i vozi me komšija. I onda me pita, hoćeš da mi platiš za gorivo ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Zakasnim na posao i meni gazda kaže, hoćeš da ti dam otkaz ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Vraćam se s posla i opet me vozi komšija i opet pita, hoćeš da mi platiš gorivo ili šta? I ja onda opet moram ono, ili šta? I kad dođem kući, ja stvarno ne mogu više. Hoćemo li sad to da kažemo vašem mužu, ili šta?